Слова. Та диетана. Ха-ха-ха. Да, да, вот он там. Nije bot, ali ovo je neki cheater, stari man. Isuse, što je uradio. Pukti. Uništio me vestu i helmet odjedno. Vidim, sve vidim. Pogledaj ovo. Jel vidiš ovo? Da, da, cheater je meni. Ovo je snima. Mislim, ja idem ispod rašice, fuck it. Nemoj ih rašiti, nemoj ih rašiti, čuješ? A gdje da idem? Dođe, ovo je kuće, dođe.